Beyblade, Beyblade izvadi, borba na dobro sluti. Kad se taj nektar vrti, sve je već jasno, za nas sad prekasno. Beyblade, Beyblade izvadi, Beyblade, Beyblade izvadi, svoj blade zavrti, svu moć pokaži, pobeda stiže kad nema predaje. Stižu, stižu gospodari, hajde Beyblade izvadi, sad tu borbu ulazi. Beyblade, Beyblade izvadi, to je to, idemo zajedno. U prošloj epizodi, pošto je njegov tim izgubio prvi meč u okviru grupe A na svetskom prvenstvu, Chi-Yun Lee naporno trenira spremajući se za sledeći meč protiv tima Gangan Galaxy. Njega i njegov bej Thermal Lacertu očekuje Tsubasa i bej Orao zemlje. Borba je žestoka, na početku izgleda kao da će Lacerta dobiti meč, ali je Tsubasa odlučan da ne dozvoli poraz. Njegova želja za pobedom ovladava njegovom dušom, a mračne sile počinju da upravljaju njegovim postupcima. Tokom borbe Tsubasa tone sve dublje u tamu i na kraju oslobađa užasnu moć svojim posljednjim potezom. Ipak na kraju Chi-Yun i njegov bej ostaju u areni, izdržavši sve što je Tsubasa sa Orlom bacio na njih. Chi-Yun pobeđuje, a Tsubasa pada na pod arene dok mu prijatelji pomažu. Tim Wang Hu-Zhong je tako izjednačio rezultat. Ostaje još jedna odlučujuća borba. Tajna stara 4000 godina. Da li ste spremni? Dobrodošli nazad u prvu rundu takmičenja u okviru grupe A na svetskom prvenstvu u Beyblade-u. Trenutno su timovi izjednačeni, a poslednja borba koja će odlučiti pobednika odigraće se između Dashana Wanga i japanskog superstara Jinge. Ako dobije snagu od svih navijača koji su ludi za njim, Dashan će i pobediti i slomiti protivnika. Hajde onda, da vas čujem! Wow. Šta im ovo znači? Ponašaju se kao da je meč već gotov i da su oni pobedili. O, da smo samo pobedili oba meča zaredom, ovo bi već bilo gotovo. Daj, prestani više, Masamune. A? Šta je bilo? Pogledaj. A? Žao mi je, zaista. Žao mi je zbog poraza. Nemoj da brineš, dao si sve od sebe, pokušao si... Upravo je, možda si se malo zaneo na samom kraju kad si ono poludeo, ali... U svakom slučaju, jedan poraz nije nešto strašno. Tako je, na kraju krajeva nije kao da smo ispali iz takmičenja. Tsubasa, šta ti se desilo? Wow, potpuno je poludeo! Šta ti se tamo desilo? Drago mi je da je gotovo. Vreme je da se spremim. Jinga, slušaj me. Ha? Moraš da pobediš sledeći meč, jel ti jasno? Ja kao Blader broj 1 na svetu ne smem da dopustim da ispadnemo u prvoj rundi takmičenja. Ne brini se, Masamune. Pobedit ću u borbi i idemo u drugu rundu prvenstva. Tsubasa, pobedit ćemo ovde kao tim, jel ti jasno? U redu. Jinga, računamo na tebe. Spreman sam. Tsubasa! Chi-Yune, treniraš odmah posle borbe. Da li si dobro? Trapavo sam se borio. Nisam dovoljno trenirao. Hej, pa pobedio si. Iskuliraj. Ćao, Shine! Ne mogu da iskuliram. Protivnik je pobedio sam sebe. To nije bila čista pobeda. Ipak to ne menja činjenicu da se radi o važnoj pobedi. Za nas u ovom trenutku dobar si posao obavio s pobedom, Chi-Yune. Dashane? Važno je da sebi ne zameriš previše, ali i da naučiš iz svojih grešaka. Dashane! Razumem. Ja, Chi-Yun, nikad neću zaboraviti šta se desilo danas. Drago mi je da to čujem. Ne brini ni zbog čega drugog. Obećavam da ću pobedom koju si nam obezbedio odvesti Wang Hu-Zhong do konačne pobede. Dashane! Neću dozvoliti da nas poraze. Radi se o ugledu hrama Beilin. Neću izgubiti. A sada, treći i poslednji meč ove runde upravo počinje. Spremite se Možeš svi. ti to, Jinga! Smaraću te zauvek ako sada izgubiš. Znam. Zato ću i da pobedim, ne brini. Wow, ko su ovi tipovi? Hej, zar to nisu Bladeri iz hrama Beilin? Da, jesu, ali šta oni rade ovde?
Pojma nemam. Moramo da požurimo. Borba samo što nije počela. Wow! Hej! Dašane! Ovo znaj, Džinga. Ti i ja nosimo različit teret na plećima. Ja predstavljam 4000 godina tradicije hrama Bejlin. Ja ne smem i neću izgubiti. Dobrodošli na meč koji smo svi čekali. Treću borbu svetskog prvenstva. Ko će dobiti danas i osvojiti prvu rundu takmičenja? Da li će to biti šampion Battle Bladersa, Džinga? Džinga! Plakaću kao devojčica ako izgubiš! Ako sada izgubi, to je kraj. Naš izazov svetu će se završiti. Džinga, računamo na tebe. Ili će pobediti predstavnik tajne stare 4000 godina iz hrama Bejlin, najjači blader tima Wang Kuzhong, naš jedan jedini Dašan Wang! Dašan Wang! Dašan Wang! Dašan Wang! Kažeš da mi nosimo različit teret na plećima, a? Ja nosim nade svih u mojoj zemlji. Možeš ti to, Džingice! Svi navijamo za tebe, Džinga! Ja neću izgubiti! Upravo ćemo sada saznati, Džinga! Ja! A sada neka počne show! 3, 2, 1! U napad! Polako! Da! Pegaze! Džingice! Gumena krilca kamenog zurafe su neviđena. Odlično apsorbuju energiju. Nije dobro. Ako ovako nastavi, ova borba će biti samo repriza onoga što se desilo u hramu Bejlin. Dakle, ni napad sa strane neće promeniti stvar. Probat ću ovo. Moram ovo da završim u jednom potezu pre nego što Pegaz izgubi svu energiju. Specijalni udarac, zvezdani napad. Šta je ovo? Da li ste videli ovo? Džinga je već iskoristio svoj specijalni udarac. Tako je, Džinga će dobiti ovaj meč. Ako je vertikalni napad, zurafina guma neće imati nikakav uticaj. Napred, Pegaze! Znao sam da ćeš to uraditi. Šta kažeš? Kameni zurafa je i dalje u punoj snazi i nije oštećen. Tvoj napad me neće ni pomeriti. Kameni zurafo, olujni talas! Wow! Pegaze! Wow! Kameni zurafa je zaustavio Pegazov specijalni udarac! Dakle, to je Galaxy Pegaz. Kakva neverovatna moć. Jači je nego što sam očekivao. Bez obzira na to, on ne može da pobedi kamenog zurafu! Pegaze? Pegaze! Nema šanse! Wow! Kameni zurafa je upravo odbio specijalni udarac Galaxy Pegaza! To je upravo ono što i očekujemo od svog najboljeg bladera Dašana i od kamenog zurafe! Neverovatno! Naravno, sada mi je jasno. Kameni zurafa je koristio gumena krilca da bi izdržao napad. Zatim je odbio Pegazovu moć i bacio ga na suprotnu stranu. Dašane! Lepo si to izveo. Na mene je red. Specijalni udarac! Razarajući udar! Pegaze! A sada je zurafi specijalni udarac eksplodirao tačno iznad Pegaza! Džingice! Ne smeš da izgubiš. Nemoj da odustaješ, izdrži Pegaze! Strava! Pegaz je izdržao specijalni udarac! Ovaj meč izaziva specijalne udarce kod oba borca! Kako će se dalje razvijati ova epska borba? Džinga, nemoj da odustane!
dozvoli da te pevanje zbuni! Možeš ti to, Džinga! Džinga! Sad im pokaži od čega si napravljen. Jasno mi je kako si postao šampion Battle Bladera. Dobar si borac, Džinga. Nije lako odbraniti se od napada kamenog Zurafe. I ti si dobar borac. Nisam mogao ni da pomislim da ćeš mi tako brzo uzvratiti napadom posle mog specijalnog udarca. Ali Pegaz je i dalje prepun energije. Ovaj meč neće dobiti samo jedan napad. Ako je tako, nastavit ću da te napadam dok ti ne potrošim svu moć. Parašake snage! Pegaza izdrži! Budi oprezan, Džinga! Zurafa planira da iskoristi tvoja gumena krilca za napad na Pegaza! Wow! Pegaz može da zadrži ravnotežu kada ga napada guma, ali gubi energiju i snagu. Ako nastavi da prima ovakve udarce, čini mi se da će vrlo brzo izgubiti svu snagu. Šta to radiš tamo, Džinga? Ako si već u borbi prepunoj napada, Pegaz je jači bej od protivničkog. Napadaj, napadaj, stalno napadaj! Reci mi nešto što već ne znam. Napred, Pegaze! Kako ti se ovo dopada? Tako je, samo nastavi! Time što koristi male napade, Pegaz smanjuje odbijanje od gume. Samo nastavi, Džingice! Čvrsti gvozdeni zid! Šta sad? Sad se odjednom braniš? Tu istu tehniku koristio je Chi-Yun u borbi sa mnom. Overite ovo! To je tajna tehnika koja se vekovima prenosi sa generacije na generaciju iz hrama Beilin! Da, znate na šta mislim? Odbrana gvozdenim zidom! Ako se ovo pretvori u takmičenje, ko više može da izdrži, Pegaz će izgubiti meč. A ako se nastavi sa stalnim napadima, svejedno će ostati bez energije. Šta mu onda preostaje? Uz to da šarav kameni Zurafa ima gumena krilca, tako da mu je odbrana još jača od odbrane mogla Serte. Ta odbrana će izdržati sve napade, sve dok potpuno ne iscrpi Pegaza. Pobeda na osnovu stalne odbrane je jadan način da se dobije meč. Ćao, Šine! Dobro, na ovaj način Dašan je već pobedio. Ako ga napadnem, ući će u odbrambeni položaj. A ako ga ne napadnem, on će napasti mene. A ako nastavim da bežim po areni, nema šanse da ga tako pobedim. Ne smem da čekam da dođe do nokauta. Pegaze! Nema ti spasa! Pegaze! Još samo jednom! Rekao sam ti, gotov si! Pegaz napada iz sve snage, ali bez ikakvog rezultata! Kao da je zaštićen pravim gvozdenim zidom! Kao planine koja nijedna oluja ne može da pomeri, to nije dobro. Ništa još ne shvataš. Mi, Bladeri hrama Beilin, koristimo ovaj gvozdeni zid već mnogo godina. Tako čuvamo tradiciju od svih spoljašnjih pretnji. Više od 4000 godina. To je tradicija hrama Beilin koju mi nastavljamo. Tvoja moć nam ništa ne može. Ovo je nemoguće! U napad, Pegaze! Nismo još završili! Ne daj se! I dalje me ne slušaš. Mi nosimo različit teret na svojim plećima. Ovo je neuništivo. Ne postoji način da ti sam sa tog mesta probiješ put kroz tradiciju staru 4000 godina. Mi nosimo različit teret na plećima. Hoćeš da me ubediš da ja ne mogu da ti se suprotstavim sa svojom moći? Wow! Gledajte ovo! Pegaz igra u krugovima! Da li je Džinga odlučio da je vreme da se preda i vrati kući? Šta je ovo? Džingice! Možeš ti to! Ne mogu da ti dopustim da se predaš! Saberi se, Džinga! Ali, šta da radim? Šta treba da... Gotovo je! Izgleda mi kao da Džinga više ništa ne može da uradi. Pobeda je Dašanova. 4000 godina stara tradicija hrama Beilin, to je mnogo!
Ja sam ništa u poređenju s tim. Moraš sve da nas povedeš. U svet! Iako smo želeli da krenemo, nismo mogli. Duše svih Bladera u zemlji! Dobro me slušaj, zapamti ovo. Na celom svetu postoji samo jedna osoba koju želim da pobedim. To si ti, Džinga. Samo tebe hoću da porazim. Ha! Pre nego što izgubiš snagu, daj da završimo ovo napadom. Ha! Parašake snage! Kenta, Benkei, Kyoja, u pravu ste. Ovu borbu ne vodim ja sam. Ja se borim u ime mnogih. I ja nosim težak teret na plećima. Podjednako važan kao tvoj. Podjednako važan kao tvoj, da li me razumeš, Dašane? Ne, ne razumem. Vidiš li da se Pegaz i dalje pokreće? Dok se moj Bej ne zaustavi, nikad neću odustati od pobede, nikad. Tako treba, Džingice! Zabolit će te glava od tolikog razmišljanja. Ne liči to na tebe, samo ga udri svime što imaš. Svi smo s tebe, Džinga! Sada, Džinga! Hram Bejlin je škola za gubitnike! Svi smo s tebe, Džinga! Tačno tako. Nastavi da se boriš, Džinga. Džinga! Džinga! Hoćemo li? Ovo je za Masamunea, Tsubasu i Yua koji su naporno radili da bi došli do ovde. Ovo je i za sve u Japanu koji sada navijaju za mene. Danas neću izgubiti. Osjećanja tvojih prijatelja su nemoćna pred istorijom Hrama Bejlin. Razumeš? Bejeve ne pokreće istorija. Njih pokreće duša Bladera, duša koja ovde živi. To možeš da kažeš tek kako me pobediš. Nikakav problem. Pokazat ću ti svoju dušu Bladera, samo gledaj. Prihvatam izazov. Da vidimo kako će tvoja Bladerska duša izdržati ovo. Kameni Zurafo! Dašane! Džingice! Nema šanse. Šta? To je nemoguće! U napad! Nemoguće! Odbrana Hrama Bejlin je neuništiva! Opet Pegaze! Čast Hrama Bejlin je u pitanju! Ne smem da izgubim borbu! Džinga! Ne daj se! Dašane! Budi jak, Dašane! U redu! Sada ja odlučujem! Specijalni udarac! Pegaze, zvezdani napad! Ha! Malo si poranio! Ha! Specijalni udarac Zurafo! Razarajući udar! Wow! Oba Bladera koriste svoje specijalne udarce u isto vreme! Ovo je konačni obračun koji će odlučiti pobednika večeras! Ja neću izgubiti! To je nedopustivo! Sudbina tradicije stara više od 4000 godine u mojim rukama! Ništa to ne menja! Ni ti, ni tvoj hram, niti bilo što drugo ne može da pobedi osjećanja koja imam prema Beyblade-u! Ne smeš da izgubiš, Džinga. Ne dok ti ja ne ukrstimo Bejove. Računaj na to! Napred, Pegaze! O ne! Zurafo! Ajde! I gotovo je! Odlučeno je! Pobednik je Džinga iz tima Gangan Galaxy! Uspeo sam! Tako je! Strava borba, Džingice! Prošli smo kroz prvu rundu takmičenja! Neverovatno, Džinga je pobedio! To je naš stari dobri drugar Džinga! Big, big, big! Džinga, obožavam da gledam kako se boriš i sad bih na glavačke uskočio u arenu! To znači da svi oni prolaze u drugu rundu. Da, ali put ka prvom mestu na prvenstvu tek ovde počinje. Izgubio sam? Ja sam... Hram Bejlin je doživeo poraz? Oh, kako sam osramotio Hram Bejlin! Uprljao sam tradiciju! Hej, opusti se malo, a? Ćao, Šine! Umukni, čao, Šine!
To što si danas izgubio ne znači da će tradicija stara 4000 godina tek tako nestati. Sljedeći put ćeš pobediti. Iskuliraj. Šta? Najvažnije je da sebi ne zameriš previše. Ali takođe i da učiš iz svojih grešaka. Zar nisam u pravu? Čao, Shin. Dašane, ne treba da nosiš svu odgovornost na sebi. Tačno tako, Chiune. Ali sad svi zajedno treba da stvorimo novu tradiciju. Šta kažete na to? Čao, Šine, to je pametno. To je prva pametna stvar koju si rekao. Kako se osjećaš? Osjećam se odlično. U pravu si. Hajde da stvorimo svoju zajedničku tradiciju hrama Bailey. Tako je. Uspeli smo! Tako je! Ovo je bio prvi veliki korak za sve nas. A sada ciljamo ka prvom mestu na svetu.